što se tiče ekipe, svi su na okupu, trenutno ne na prozivci. Danas je neka slava, pa su me zamolile neke devojke koje sam pustila da budu na slavi. Girgana Grozdanova ima obaveze sa svojim fakultetom, je na kampu, ona će nam se priključiti za desetak dana. Danijela Kričak privatne neke svoje obaveze ima, ona već sledeće nedelje dolazi. Ekipa je na okupu u onom delu u kom koja je završila prošle godine prvenstvo. Znate i sami, cilj nam je to opstanak u ligu i sa tim nekim ambicijama nastupamo eto i sad u tom nekom pripremanju za prolećni deo prvenstva. Vi ste ukratko rekli šta vas očekuje u nastupajućem periodu. Samo da kažemo, plan rada do početka prvenstva. Plan rada do početka prvenstva je prvih desetak dana će se akcenat staviti na sticanju fizičke spreme. Koristit ćemo i halu zbog vremenskih prilika ako bude hladno napolju i taj teren napolju ćemo izlaziti. Kažem vam, prepodne nećemo moći da imamo treninge. Popodne u hali kombinovat ćemo trčanje sa tehničko-taktičkim delom. I uvek se nadovezujem na to da je jako teško da se sprovedu pripreme u ovom delu zbog devojaka koje rade. Imamo tu 3-4 devojke koje su zapošljene, prepodne su na poslu, deca koja su u školi, tako da na raspolaganju imamo par igrača koji ću sa njima nešto individualno da radim, eventualno teretana. Sve su na okupu tek popodne, tako da kažem vam, prvih desetak dana akcenat je na sticanju fizičke spreme, posle toga će se polako tehničko-taktički deo, pošto sad sve ekipe su nam jako poznate, znamo otprilike gde smo grešili, znamo šta nas čeka, pa ćemo to u nekom delu vežbati nešto iz odbrane, na nešto iz napada. U planu su nam par prijateljskih utakmica i jako brzo će proći vreme, već zadnje nedelje februara, sami znate, počinje prvenstvo.